Ja bih želeo vrlo kratko, neću ništa da ulazim oko teme, nego pošto su ovde počele reči koje nisu oko lokalne politike i da bi sprečili dalju raspravu, ja bih da dovedem nekog pomirenja, da kažem da je gospodin Tomić, to je gospodin Mijatović bio u pravu kada je rekao za ovu vlast prošla da je zadužila nenormalno Srbiju, a isto tako slažem se da je gospodin Tomić u pravu kada kaže da ovi sada nastavljaju da zadužuju Srbiju, ja ne vidim nikakvu razliku, ne treba se svađati oko toga.